Veliki pozdrav, dragi gledalci iz Zvezda TV-a. Šaljemo vam sa tribina stadiona Rajko Mitić. Najavljujemo već prethodnih dana uveliko poslednju utakmicu u domaćem šampionatu. Fudbaleri Crvene zvezde će odmeriti snage sa ekipom Voždovca u nedelju od 18:30. Znate da je borba za titulu u toku i znate da je našim momcima nedostaje samo jedan bod kako bi na kraju utakmice, nešto posle 20 časova, imali priliku sa svima nama da proslave upravo činjenicu da su 33. put osvojili titulu prvaka države. Na tom putu, kao i uvek, bit ćete im neophodni vi. Zato je marketing fudbalskog kluba Crvena zvezda radio punom parom prethodnih dana, kao što je to bio slučaj i čitave sezone, kako bi pozvali navijače da u što većem broju podrže izabranike Dejana Stankovića na ovoj poslednjoj utakmici. Imaćemo priliku da se ovde družimo s obzirom na činjenicu da je ulaz potpuno besplatan, a takođe ono što želimo jeste da svako od vas dođe sa barjakom. Ideja je da se ove tribine oboje tim najlepšim crveno-belim bojama, karakterističnim barjacima. A šta je to novo smislio naš marketing tim, vi ćete imati priliku da vidite u minutima koji slede. Pozivnice su svuda u gradu, pozivali su vas i naši omladinci koji su šampioni države, imate i bilborde, ali ono što ćemo danas uraditi će doći baš do vas. Proverite svoje sanduče, verujem da se već u ovom trenutku u njemu nalazi pozivnica za ovu utakmicu. Navikli smo da Crvena zvezda ima ogromnu podršku. Ono što nas je posebno obradovalo danas jeste da gde god da smo bili sa našim flajerima i pozivnicama za utakmicu, jesmo naišli upravo na veliki broj zvezdaša, na ogromnu podršku za naše momke i na obećanje da se vidimo na tribinama. Ukoliko nismo uspeli da vas sretnemo, vi obavezno proverite svoje sandučiće, pogledajte šta tu piše na ovim zanimljivim lecima koje smo doneli, obezbedite sebi barjak i čekamo vas na stadionu u nedelju od 18:30.